Gesti rođa. Evo imam mene rođeni. Šta ima? Ma ništa. Ja došao je se magus da te vidim. A ti došao, ti dođeš sa mnom ako treba para ili auto, uvijek tako. Ma nije, nije, ne trebam sad ništa, ja sam došao magus da te vidim. Šta ima? Pa ništa, loži se, ne radi se i tako. Onaj, ti im reci da ne bi imao u zajem 100 maraka. Sve si rekao da... A trebam za zapijelo, brete. Sad kad vidim. 24, 60. Ja imam 60, pa šta 60? 60? Pa hej, hajde, dobro. Ali ostaneš mi dužen 40 maraka, hajde vidimo se. I nemoj da te čekam za te pare.